Na sceni ste već 22 godine. Kako se u ovom dugom periodu promijenila vaša muzika? Muzika ima čudan tok. Pošto je naša koncepcija od početka bila da puno improvizujemo i pokušamo da spojimo neke različite žanrove, što u početku nije baš bilo popularno, ali se onako vremenom ispostavilo da smo na dobrom putu, tako da i dalje pokušavamo da stvaramo muziku na neki svež način. Pokušavamo uvek sa druge strane da priđemo rešavanju tog problema kako nastaje muzika i verovatno smo samo veštiji muzičari, ali sama ona osnovna ideja, nju trudimo se da bude onako čista i sveža, što je više moguće. Prošle godine bili ste nominirani na MTV European Awards. Šta vam to znači? Pa, lepo je biti nominovan za bilo koju nagradu, naravno, zato što je to opet neka vrsta potvrde tog uloženog truda koji je prethodio svemu tome, ali opet s druge strane, i da smo dobili MTV nagradu, ne bi nam to promenilo život značajno, već je to samo dobra prilika da se bend, kako se zove, izreklamira, da kažem. Ali, ne znam, ne bi ništa bitno, kako se zove, uticalo na bend sam. Kako bi vi ocenili igru vaše reprezentacije na ovome svetskom prvenstvu? Teško pitanje, da, katastrofa. Niste zadovoljni? Ne. Zašto? Pa, u stvari, ja lično jesam zadovoljan zbog fudbalske euforije. Izbjegli smo veliku euforiju, jer kao nije bilo grandioznih pobjeda, tako da, šta ja znam, mislim da je moglo i bolje to da prođe, ali opet, ja gledano iz mog ugla, svi ti ljudi uzimaju ogromne pare i činjenica da gledaš nekog ko za neke milione trči po terenu 90 minuta, me nešto ne loži, znaš, pa je, tako da i nemam neki stav pretjerani prema.